Đoniću, kad si došao, ne znam kako si razmišljao, sad je pola sezone, kad sumiraš, šta kažeš? Pa, eto, iskreno kažem, ja sam znao kakva je atmosfera ovdje i kakva je situacija u klubu. Izabrao sam ono što sam mislio da je najbolje za mene, uz, naravno uz moje roditelje koji su mi dali punu podršku. Iskreno da kažem, nimalo se ne kajem što sam došao u ovaj grad, u ovo mjesto. Dočekali su me svi ljudi kao svoga, kao da sam odavde. Osjećam se ovdje kao, iskreno kažem, domaći igrač. Mnogo je lepo ovdje, u svakom smislu. Na trenzima dobro radimo. Publika, kao što ste vidjeli, daje sve, sve bude nam šesti igrač, kao i večeras, kao i prethodnih utakmica na domaćem terenu. Nešto da kažem više, kad sumiramo sve utiske od septembra do kraja decembra, neka i proleće bude ovako. Neka i proleće bude ovako. Kako komentarišeš semafor? Pa, da kažem, primili smo 35 poena na poluvremenu. Iskreno, mi smo se slučajnici dogovorili da treba primimo ispod 30, što je neku ruku trebalo da bude tako. U slučajnici na poluvremenu smo se dogovorili da moramo malo jače stisnemo odbranu, pošto nijedan igrač nije imao problema sa faulovima. U dogovoru sa trenerom to smo ispunili. Primili smo samo 20 poena u drugom poluvremenu, zamoglo da bude samo 15, da nam da ispod 50. Sinoć je Raške povredio, to je bio šok za vas. Večeras je bio iza vas, a Filipović se povredio tokom utakmice, tako da maleri su vas pratili, ali ste se izdigli za sve. Naravno, naravno, to se naravno u sportu se dešava. Svaki sportista nosi rizik povrede na svakoj utakmici, ima puno kontakta, jako se igra, brzo se trči. Sreća što Dušanova povreda nije ništa ozbiljnije. Vuče je već nekih 2-3 nedelje, njemu samo malo treba da je obnovi. Sreća nije ništa strašno. Za Rašketa stvarno ne znam šta da kažem, želim mu brzo poravak, bit ćemo mi tu drugari uz njega, ovo pobedu, kao što smo rekli, da kažem, posvećujemo njemu, ovo što smo posvetili njegovoj četici Uniji, ovo smo morali njemu da mu na neki način damo podršku da što pre izađe iz ove povrede, da se nosi sa njom na najbolji mogući način i da nam pomogne u drugom delu, se vrati što pre. Na najljepši način ste čestitali Novu godinu Piroćancima. Da, stvarno na najbolji način. Jutro smo imali, tako reći, medije day, ovdje smo bili od školice košarke do juniori, mi seniori. Bilo je prelepo. Videli smo šta ima Pirot. I jutro si večeras. Jeste, bilo je oko između 150 i 200 dečaka, stvarno ne znam, nisam brojao veliki broj dece. Sjajno se radi ovdje u Pirotu i sa mlađim kategorijama. I mi seniori dobro treniramo. Evo, moj bivši cimer, kolega, playmaker, možda on ima neku dobru reč da kaže sa mnom. A on je već rekao. A on je već rekao. On je rekao i na terenu i ovdje. Da, svi smo rekli. Čestitam. Hvala, sreća Nova godina. Sve najbolje. Sreća Nova godina. Hvala i svima građanima. Da. Pirota, čestitam momcima na feri korektnoj igri iz ekipe Kutoga, iz ekipe, izvinite, Kolubare. Želim im da ispune svoj cilj, da ostanu u ligi sljedeće godine i da drugi deo nastavimo kao što smo ovaj završili. Srećan put kući, pa se vidimo. Hvala, doviđenja.